Profit su videli na babinom zubu, ali je zbog zahteva klijenata desetak ruskih turoperatera ipak odlučilo da posao započne sa Sokobanjcima. Kako bi se lično uverili u prednosti banje pod Ozrenom, iskoristili su čarter let od Moskve do Podgorice, a odatle redovnu avioliniju do Niša. Za ruske turiste najbitniji su mir, tišina i relaksacija. Sokobanja to ima, međutim neophodna su ulaganja da bi se dostigli evropski standardi jednog banjskog lečilišta. Ruske turiste je odnedavno počeo da zanima zdravstveni turizam. O Sokobanji se na našem tržištu malo zna, ali oni koji su boravili ovde dosta je hvale. Rusima se najviše dopalo kupanje u jedinom očuvanom turskom amamu na Balkanu, komfor u banjskim privatnim apartmanima i dobra vanpansionska usluga. Prednost Sokobanje, kažu, i blizina autoputa i Niškog aerodroma, koji je od banje 45 minuta vožnje. Osim prirodnih lepota Sokobanje, mi smo spremni da im ponudimo kvalitetan smeštaj, zdravu hranu i Sokobanje, prvenstveno zdravu hranu, nacionalnu kuhinju i što je najbitnije, lokacije za investicije. Domaći i strani turisti su ove sezone u Sokobanji ostvarili milion noćenja, što je za 30% više nego prošle godine. Povoljna klima i termomineralni izvori privukli su turiste iz svih krajeva sveta. Petogodišnja Olga, koja boluje od astme, u Sokobanju je stigla iz ruske Čeljabinske oblasti. Njena baka je o lekovitosti banjskih izvora saznala na internetu. Ovde nam se jako dopalo. Ovako dobre ljude nigde nisam srela i želim svima da kažem hvala na dobrodošlici. Najvrednija je reč i utisak i povoljno dejstvo kod ljudi koji su ovde boravili. Kad oni odu u svoja mesta gde žive, to je najbolja reklama za Sokobanje. Osim akvaparka, ponudu Sokobanje obogatiće i modern wellness centar na 60 ari, u koji naš investitor ulaže švajcarski kapital od 1,5 miliona evra. Počeće da radi na proleće, kada će, kako je dogovoreno, ugostiti prvu organizovanu grupu turista iz Rusije.